I ćao ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip. U današnjem klipu, kao što ste mogli da vidite iz naslova, snimamo dva auta, borbu, sudar Davida i Golijata. Snimamo najveću G-klasu, to je najvećeg brabusa na svetu. Šalimo se, nije najveći brabus, ima samo jedan veći brabus od njega, to je G-klasa 6x6. Nju nismo uspeli da nabavimo, ali zato imamo 4x4 na kvadrat, koji ste već gledali na mom kanalu. Videli ste review ovog auta i poenta današnjeg klipa je takmičenje između najvećeg brabusa protiv najmanjeg brabusa. Koji je to najmanji brabus na svetu? Neki će možda i da pogode, neki možda i neće. Brzinski pišite u komentaru dole koji je najmanji brabus, a sad će da nam se pridruži... Glupi ko noć. Sad će da nam se pridruži jedan sjajan vozač. Nadam se da ste gledali Top Gear i oni imaju njihovog Stiga, onaj što jako dobro vozi, bela uniforma, bela kaciga, sve u fulu. Oni imaju svog Stiga, a mi imamo svog Stimpija. Najmanji brabus na svetu. Kao što sam rekao, ovi iz Top Geara imaju Stiga. Mi imamo Stimpija. Ko nije gledao klip sa Gegarom, nek uzme nek pogleda, imate na našem kanalu, ostavit će vam Roman. Jel možeš to kao ti da ubaciš? To ti je tamo. Ovde? Dobro. Ostavit će vam Roman ovde da možete da pogledate klip ceo sa Gegarom, a mi ćemo brzinski... Kako je topla, brate, mili, od motora, znaš? Mi ćemo brzinski da kažemo, u pitanju je Mercedes, Brabus, lažni Mercedes, s ovim B napred, to je Brabus, 800 konja, 4.0, V8, 4x4 na kvadrat. Auto od 500.000 eura, ili ti pola milke, je ovde, s jedne strane, s druge strane, je najjači auto na svetu, ja ih iskreno obožavam, imao sam par komada i jako mi se sviđa. U pitanju je Smart, Fortwo, takođe Brabus, ali pravi Brabus. Koje boje tvoj Brabus? 1000 kubika, 98 konja, kabriolet, crne boje. Pola miliona i nekih 7000 evra, takmičenje između ta dva auta. Imaćemo neke male prepreke i za jedan i za drugi, neke male testove i za jedan i za drugi, neka poređenja kao što su potrošnja, kao što su registracija, kao što su održavanje, kao što je, ne znam ni ja šta više, ali imaćete ta dva poređena, pa ćemo da vidimo koji se više isplati. Naravno, već znate svi koji se više isplati, ali ovaj auto ima nešto što ovaj nema, a to je realno osjećaj za volanom kad sednete u ovaj auto je besprekoran. Ne možete ni da zamislite koliko u stvari ljudi gledaju ovaj auto na putu, koliko ne veruju šta vide. Ja prvi kad bi ga video, da ga nisam video i da ga nisam vozio, kad bi ga vidio na ulici, ne bi mogao da verujem šta vidim, dok opet sa druge strane Smart, iako je Brabus, izgleda kao fabrički i običan Smart. Kao što sam već rekao, velika prednost na ovom autu je što je kabrio. To je velika prednost, onaj nije kabrio. Onaj čak ima šiber. Opa! Ona ima šiber koji kad otvorite, nema poentu jer otvorite ga na kurčenje, ne vidi se od ovih gore maski.
A vidite šta može na Smartu. Smart je ujedno i Transformers. Uzmete ovo. Ubacite u gepek. Transformers bato, a? Istu stvar imaju. Imaju volan, imaju žmigavce, i levi i desni, oba imaju. Imaju ekran na touch screen. Doduše, ova je čunga lunga, ali nema veze. Ima radio, ima bluetooth. Koju nose u sebi i dele sa nama. Znači, ima ekran na touch screen, imaju šaltanje na volanu. Plus, minus, plus, minus. Nažalost, Smart nema komande na volanu kog je klasa, ali bože moj, može i bez toga što bi rekao moj kum, šta si retardiran, ne znaš da pojačaš na radiju. Velika mana kod ovog Smarta je naravno njegov menjač. Svi znate da jedini gori menjač od Smartog menjača je menjač SMG, BMW menjač. Ubiće me dare. Šalim se. Velika mana, naravno, Smarta je njegov menjač, to je robotizovani automatski menjač koji šalta između 7 i 10 sekundi, ovaj, kako mu dođe u tom trenutku. Tako da to je ovako jedna velika mana. Naravno, velika prednost ovog auta je što troši svega 6 do 7 litara, a velika mana na onom autu je što troši svega od 30 do 40 litara. Tako da, svaki od ovih auta ima prednosti i mane, ali ja se i dalje uzdam u Smarta da će pobediti na ovom testu. Lajka. Znaš, slušaš? Iglave, snimi ovaj detalj ovaj kad zatvoriš. Mislim, Smart je cel plastike, ne? Ovo je samo, znači, metalno, ovo. Sve plastika, vrata su plastika. Gledaj sad ovo. Kako tu, bre, ovako. Ajmo sad da vidite vamo. Ja bih trebao da radim u fabrici kad sklapaju G-klasu, kad izađe, znaš, ono kad proveravaju dalje sve kako treba, ja bih radio ovo ceo život, znaš? Kakav je ovo zvuk? Majke mi mile. Imaju takođe istu stvar jednu, to su pravi auspusi. Znači i ovaj auto i onaj auto imaju prave auspuhe. Sad ćemo to da proverimo. Jura i Šebalj test. Čidimo. Ovo je topao. Vidi. E sad, velika mana kod ovog auta, vidite? Velika mana kod ovog auta, što i dalje no, pa nema garež, imaš ko ovaj, znaš. Tako da, Smart je bolji. Još jedna velika prednost Smarta naspram G-klase. On ima falc na felni. Kakva seksi felna. Gegara nema falca. I crna je i nikakva. Realno. Velika prednost kod G klase je što imamo rezervni točak. Doduše, samo 5 ljudi mora da bude tu kad se montira rezervni točak. Smarto, nemate gde da stavite rezervni točak, tako da nema rezervni točak. Sad ćemo da uporedimo motorni prostor, pošto ko je gledao zadnji klip, jako sam ljut na Brabus. Znači, na doradu ovog auta, što nisu napravili prave usisnike, što nisu isekli haubu da može da ima dobro hlađenje, da ti usisnici imaju neku poentu. Kao što možete da vidite, tu je V8 motor sa dve turbine s gornje strane, 800 konja, puno karbona na sve strane, to je sve jako skupo i to je sve jako lepo. I stvarno, ovaj motorni prostor izgleda onako masivno, ima svega tu, znači, gledao, ne može. Mislim, ti Roki ne možeš da pogledaš, ali digni kameru pa pogledaj. Nema gde je bukvalno šibica da stane, a sad ćemo da vidimo Smartov motorni prostor. Došlo je do neke zabune. Vidjet ćemo drugi put motorni prostor, pošto ovde motora nema. Buraz, ja znam da je 1000 kubika malo, ali gde su ga spakovali, majko im jebem. A, Roki? Buraz. Ima motor brisača. Ima, da, motor brisača, to sam video. Drugi put ćemo snimiti motor od Smarta. Pošto znate da je Stig ili ti naš Stimpy pravi trkač i da jako dobro vozi,
on nam je rekao jednu informaciju, pošto nismo znali gde se nalazi motor, pa na ovom autu je motor nazad, na zadnjoj osovini, kao kod pravih sportskih kola, kao kod svakog normalnog superkara auta, tako da kažem. Ne ovo napred ko svaki normalan auto, već kao Carrera, kao Huracan, kao... Znači, ima motor nazad. To nismo znali. Znači, Smart je bolji. Po meni bolja stvar. Na G klasi piše na naslovu za glavu 800. Šta 800? 800, čuj 800. Ovdje piše B, kao Brabus. I bolje je za story. Znaš ono kad slikaju ribe story, pa se voze nekom Ferrariju, pa malo izmaknu u glavu, kao slučajno, ono slučajno konjić neki zaviri. B, Brabus. Realno velika prednost Marta je što je Cabrio. Vidi kako je njima dobro. Vidi ovo. A mi po ovako lepom vremenu moramo da se kuvamo u ovoj gegari. Vidi. Idemo ljudi na prvi test. Odmah ćemo preći jako da zadamo Smartu muke. Idemo negde pored puta što se kaže da... Da ovaj vidimo da li će Smart moći da prođe kuda sve Gegara može da prođe. Kao što sam već rekao, velika mana na ovom autu je potrošnja. Današnja potrošnja, prešli smo 6 km svojim autom i potrošnja je 29 litara, pritom uopšte nismo vozili, znači nijednom nismo stisnuli gas, nijednom ništa, već smo vozili onako lagano. On ne može baš brzo ovako da siđe pored puta, on mora malo sporije. To bez problema, ipak je dobar off-road auto. Evo ljudi, videli ste ovu malu off-road vožnju, ipak Smart može da prođe svuda gde je G klasa, tako da mislio sam da će se negde zaglaviti, ali nismo uspeli, nažalost. Evo, Stimpy kaže da sad on vodi neku rutu, a da mi idemo iza njega, tako da ajmo iza Stimpija. Kaže, hoće da dokaže, to jest nije rekao, pošto ne priča, ali će mimikom pokazao da hoće da nas vodi negde gde Gegara sigurno ne može da prođe, a Smart može. Pa ćemo da vidimo šta je to. E? Naišli smo na problem. Vidi ga. I ovom problemu ne možemo dalje. Zajebo na snimke.
Ljudi, još jedan veliki problem. Kad vozite veliki auto, imate samo velike probleme. Ne možemo da ga uteramo u garažu uopšte. Idemo dalje, imamo još samo jednu stvar, idemo da vam snimimo jednu jako zanimljivu stvar. Idemo kod nas u firmu na Klisu, na bezbednu lokaciju, sve će da bude bezbedno, je li tako Pendula? On će nam trebati, on je iskusni vozač, vozač telehendera, tako da Pendula idemo. Znamo da si dobar vozač, ajde da se trka 800 konja na 100 konja gore do firme, do Klise. Da imamo ko je brži. Ajde, Stinky. Di, veliki je problem. Ovaj auto jeste brži. Ima više konja, ima više kubika, ima više svega. Ali je mnogo veći i ne možete baš između kola da prođete kako hoćete. I ne možete baš da ga gasirate kad god hoćete, već samo kad ima jako puno mesta, jako kad je velika čistina, da kažem, onda smete da stisnete gas, a inače ne baš. Gledam se da se provati među kola. Ne da nam da prođemo. Evo vidite da će vam proći ovdje. Problem kod ovog auta je što jako... Evo vidite kako on lepo može cik-cak da se ubacuje, mi ne može. Ipak je Smart brži bio od G-klase po gradu, nažalost. Svi što se popio na 3 točka, majke ti mile, jesi video? Ljudi, obećali smo vam nešto zabavno jako i što niste videli nikad, sigurno, čak ni na Instagramu. Možda čak ni u Rusiji. Brabusla sprat, verovali ili ne. Mogu. Ljudi, evo nas na samom kraju klipa, želim samo da se zahvalim Bogdanu, naravno što mi ustupuje auto od 500.000 eura, što ima poverenja, što veruje da mu neću oštetiti auto i što je naravno dozvolio da Smarta stavimo na krov, to jest da prislonimo, to je bilo naravno uz njegovu saglasnost. Rekao je, radi šta hoćeš, samo nemoj da je prevrneš na krov. Nismo je oštitili, nismo je prevrnuli na krov. Nadam se da smo ispoštovali sve što smo rekli, tako da Bogdane, hvala i vidimo se kad budemo u zimu Hurakana. To bi bilo to od ovog klipa. Iskreno se nadam da vam se svidio klip. Malo šale, malo komedije, malo je i ekstremno, mogu vam reći, malo vam se tresi ruka kad vozite telehender iznad 500.000 evra, tako da... Ali uspeli smo u ovom zadatku. Naravno, mogli ste da vidite da nismo spustili celom težinom auto na ovaj gore krovni nosač, već da smo ostavili na telehenderu, ali imamo odličnu sliku za Instagram. Tako da ljudi, nadam se da se svidio ovaj klip. Ako jeste, lajkujte,
pretplatite se na kanal, zapratite me na Instagramu, ovdje imate Instagram i vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao!